Yo! Ej! Full Moon is back! Slušajte ovako, mi smo dugo bili na YouTube. Da znam, otišao nam je drugu vojsku. Vi to ne znate, ali sad znate. Uglavnom idemo da snimamo klipove, nastavimo s ovime. Stigli smo u 700 sabova, napokon. Šatka. Idemo danas da snimamo onaj klip. Radit ćemo kako se to rekao? Tebra claw machine. Ako gledate slučajno, bit će vam interesantno. I uglavnom to je ona mašinica što izlači igračke. Što vata? Samo što je plot twist što ćemo dati 2000 na to. Da. Igračkicu koju osim kad je bila najlepša, ostavit ćemo i dati nekom ko hoće. Daj, pre ne budu dosta. Aj, vidimo se. Ćao. Yo! Počeli smo sa 13 šampona, znači jedno idemo ja, jedno on. Počinje. Ajde. Može. Kakav pacijent, ajde. Stvarno si ono. Ako uhvatiš sad da ću ti... Ne! Ako ne, plaći palačinku, može? Off. Ja, može. Sad će namjerno isti igračkicu sasti, ajde. Ne znam čemu hoćeš. Ne znam čemu hoćeš. Ne znam čemu pričaš. A idi na istu igračkicu. Okej. Da li si to? Aha. Okej, to je to. Aha, što ćemo sad? Ništa. Thank you. I što se zahvaljaju, bre. Alo, šatka, mislim da ne može više se dohvati Hello Kitty. Rotiraj ga. Jo. Ne, ne diraj ga, ne diraj ga, ne diraj ga. Nema plačeš. Neću da plačem. Da li se na toliko omaš? Ovo je kako potrošiti Idi na 700 dinara. Povoljno. Svi željni Hello Kitty. Ne, pode mi Hello Kitty. Ne. Kako sam ga da pogodio? Da, vidim. Gledaj ga. Ne. Da mrdiš pomalo. Ja mislim, treba da se okrene ono što je Aca rekla. Da će dobiti, da je napred pobedio. Je šatka. Evo ti Aca. Reci Hello Kitty. Kako se zove? Da, evo ga, tu je. Podvoj ga. Jel. Nemoguće njega uhvatiti. A, ima tešku glavu kod ti, brat. Zašto hvataš njega kad ti kažem da je nemoguće uhvatiti njega? Da! Da ti kažem. Digni me, pao sam. Da vidimo da je moguće nešto odavde, a? Da probamo? Probajam. Da, njih je definitivno nemoguće izvući. Šta hvataš ti? To je taj napad u stacu. Šta mi radimo sa životima kad snimamo plava mašinu? Imam osjećaj da ima neki kamen u sebi. Pa nije to tvoj glavac. Šta možeš? Snimam, ajde šta? Sad ćemo sakrićemo ga negdje. Ja. Ovaj klip je gotov na neki način. Izvukli smo jednu igračku i sasvim je bila dovoljna. Izvukao sam. Izvukao sam. Kako se zove? Uglavnom, ne mogu Hello Kitty-a. Kako se zove? Uglavnom, šta radimo s ovom igračkom? Ne znam.
stavljamo je na neko sakriveno mesto, snimamo to, onaj ko prvi vide i ode do tamo i nađe igračku, taj je pobedio, za njih očigledno. To je to. Kraj klipa, pozdravljamo vas, subscribeujte, lajkujte i